utakmica Beki. Dimočar iz Sloga, 19. kolo Srpske lige iz Sloga. Za domaću ekipu nastupaju. Broj 4, Stojanović Saša, broj 5, Zdravković Miloš, broj 6, Slavković Miloš, broj 9, Trbićević Petar, broj 11, Petrović Luka, broj 14, Pavlović Nemanja, broj 15, Kocić Miloš, broj 17, Vladović Ivica, broj 18, Stojanović Miloš, kapitan ekipe. Na klupi, broj 12, Marinković Luka, 3, Mišić Nikola, 7, Mladenović Luka, broj 8, Videnović Marko, broj 10, Stojedinović Vladimir, broj 13, Grila, Pavlović, broj 16, Mladenović Nikola, 13, Mladenović Luka, Gosti iz Leskovca za ekipu Slovije nastupaju broj 1 Kovačić, broj 2 Pavlović, broj 3 Dakić, broj 4 Ivić Aleksandar, broj 6 Cekić Aleksandar, broj 7 Kristić, broj 8 Bogirović, Stefan, 9 Stefan, 10 Jovim, 16 Kovačić, kapitan Stavljević Mitica. Na klupi Stavljeno Ja,
Ne možemo.
Ja,
A, sudija, ne ruka na navije. Tebi ne jebi ga, tebi sudija. Ne ono bilo. Dobro, drugo je sad, ne ima ni jedan poraz. Vlasti ja, su četiri ja. A, znaš kako, vodili su 1-0 od 45. minuta do 63. Od 65. minuta su primili prvi gol, od 75. minuta su primili četvrti gol. Za 10 minuta su primili četvrti gol. Ja da vas im volim za da... Znaš koliko oni pari? Ko? Od osina, sve pogrešni ljudi dobro. Imaju ubrat, brate. Ja mlad nešto sam. Ne, ali dobro, dobro. Joj su prvo vremenu odlični, imaju su tome časti. Dobro da sad je Mariju kritiku mati. On ne zna da nam utakmicu puči. Ali što je, te deset minuta nisu igrali u sveću četvrtu. Kao kaže. Otvorio. Manje, da, manje. Pa tu su nam. Mali kjadaci sole, kod njih se naseljavaju. Sve od ozgod Crnokralska sela, sve to kuće broj. Ovo neko nas tu nešto da glava sada. Ali ovo sam te vrlo manje klubova ima. Da, finansiraju. A ti ovde 52 kluba finansiraju. Ja. Samo on nema vatr kao i vatr. Da. I vega rande. A, ti ste... Ali što ti zove? A vi ste se sjeli od dvojma? Ovo je sve bilo ime. Ajde ću došli po sebi. Ovo je. Ma ne, sigurio mi zonu što je. Pa si da poruku. Sigurio mi zonu što je. Ma je zonu što će vodim sigurno što ima gora. Pa ju vidim samo dalje pare. Juče je bio jedan zonu. Nešto meni što sam dobro. Dalje za reći. Ja mislim da on dva pare. Ko je dva pare? Koliko je to? Koliko kritiku, kritiku vlastnu. Gori, vranje, gori. Tebe uzimam da kresim od... Majka. Imate koji tamo žena. Da. Isto i u borbi. Gori, vranje, sam se borbi. Gori, ne, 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 da, ne, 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 bio ranje, bio ranje, pa bio, pa prošle godine bio u nastranstvu, pa se vratio, ja sam napitao se. Timo bio i kaže svako večer nisam mogu zadnje, samo neki crno zipori. Tad kad ubiš ono, ne jače to je danas. Gde je? Ono to bio u kutaču. Kako se znaš? Gadan bio, ješ? Kukao na ovu konču, da se će mi baciti nama. Evo, opet bre, uhvatili sad, FIFA uhvatila razgovor za nešto ne utakmicu. Opet. Ne znam sad, nisu da sam za koji je bio zvanično, ali čitam razgovor. Trener je neko, jer neko kao izrećeno sve do zadnjih 15 minuta da im pokažemo da smo bolji, a zadnjih a ovaj drugi odgovara, pa što ih odmah drugi peša se. To mi s timo. Svogu potrebu. Sad gazi i on je bilo. Dobro je gazi. Koji je? Gazi. Onda bi to naš. Ja bi bilo dobro. Pa ne, on je. Ali sad ću ti kažem. Nije mu to trebalo. Ako je ono. Uduše moja, nisu možda umrlo, oni kopu više. Let's go! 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 Let's go
Pa nije stigao da mi se javio. I onda mi
pitam ga šta je bilo sa Svilanjem. Smanjim u platu. A, te nulo, brat, znaš koji je za tim napravi već. I on je ubedljivo prst, drugi, treći. I evo ti sad gledaš. I on uzimio tu zalihu Jagodinu. I Jaroč Milanović. Jagodinu, Jagodinu, Jagodinu. Ali boba se razcepi u negu.
dve godine mu se začalaš. Kome? Matuljanom. U školu futbola otišao ne iskazio. Ova futbola doma. Matuljanović je trener. Nije imao sa školu ima. Za potpis, za profesionalni potpis je bio i on je bilo što je na Dunav. Ne je ovo poznao. Kako ga je kao vidi gre na Dunav. Znaš onaj teren, treba je stari kuće. A ne, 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 ja sam znao što su dobra gore teren. Nema pojma. Nema mnogo pare uzeo sad za zemlja. I sad svaki ugovor koji potpišao do je matični kup. Znači on je stvorio, da? Ovo je to pere, to je šta je. Ovo je pa sam ja... Ja nisam znao da želimo dinci. Ja sam ti brez, da mi oči majke mi dao. Ali igraju u Brazilu. Trebali da idu u ovog Ajax? Ne, je u Brazilu. 5 miliona valjda davao. Za njih. Prezidenta pozvati nazvat i zatvori ruku. Znači, mogu li su tamo? Mogu li su tamo? A on to zna. On to zna. Znaš šta je? Urovski je bio Boško, bio trener i nikakve rezultate. I seti se Zvezde i dosta više ovog. Thank you.
to fajno. Tu sela neka mi nisu imali ni okrišku ligu. Ovo je to fajno. Igraju. Igraju. Acko! Znaš ko te pozdravio? Žan. Stvarno? Zvao me, tri sata smo razgovarali. Bravo, i mi smo se čuli i vidjeli, pite Bog od kada. I ovo me zove, kaže, ma ja sad su, ali niko ne zna. Tri sata, čovjek. Ja sam jeo posto, da imaš najbolje nema. Po čudinimo, kad je ti mi kaži, ja sam... Da se vidimo posto. Treba dođe sad u Beograd. Jedno. Jesi tu do kraja? Da. Ti budiš ovde? Pa ću budem da, ako je neko. Ti vidimo posle. Jeko? Amena? Sad ću ovaj po vreme pa idem. Dobro na vreme, goji, to je to. Ama 1-0 ti je gore nego 0-0. 2-0 je najgori. 2-0 je najgori. Opet ja ti ga primim. Zato opet imaš svoje jedan da. Ali, ja se li svoj čuš gazno za vreme, pa je gore ali. Da. Gledaj, gledaj. Nije. A, malo je. To je ko? Alo, dečko, nemoj da vređaš, dečko. Lepi. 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 Nemoj da vređaš. Nemoj da vređaš. Ne bi dobili koliko ima plastenika. Nemoj da vređaš, še bi ga, od njih živi, še bi ga. Plastenici? Ono. Ja bi lepo prodajem, lepo prike. Dobro. A ko Dragan prodaje gore? Pa mi vas bogati. Pa poneli u kombi. Tađeno, a? Dobre. Rasac. Koja igra me neko ovdje? Za kladionicu živi. Samo ti pa smajstveni. Zadu te zvali da kamen te nema. Ne. Ajde, vidi tu sve. Ko će oni sumrave? Ko će oni sumrave? Ovde? Ovamo sad, sad će pošto Thank you.
Dobro.
ima teško na mene. Pa i mene nije to pre.
Ja se malo prejavljam, ti se ne javljaš, rekao, ajde. Pa bio sam se, jeo sam tu, pa se podigao malo na više jebi. Kinuje možda neki napad. Znaš, dao centar jedan. Prekupi,
Vas dvojica se dogovarate koji će da pusti kome lopte, da mislite u kući komadu. Lepi! Lepo ljube! Ne uđi, daj gol, deci! Ajde, ne živite mu! Ajde, ne živite mu! Zatio zdravka pozvati. Ne, oni dobili boju. Ugrenuo je drugo prvo, polu ne bre naši. Thank you.
Ode, ovo mu dalje pas. Ja mu video sam pas. Znam šta može. Da, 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 da
Ja. Bravo.
Ode, pritisni tu, bre! Oko, stisni, eto je, bravo! Op, op, Luka! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Četak, brate, svijeli penal za domaćina i igrati. Pa, gdje su ja, ne znam što da. Nikad se. Ne znam, nisam vidio, ja sam došao što su vidio. Ali kad kažete vi da je bio svijeli penal, znači da to... Čipe! Ime, bre, živi. Nemamo se mi ovo. Jel ono? Baš malo proposmate, vej. To bi rekao da je ona, nisi sigurno. A on me usne ga. Stani ona ovo. Da, ve. A te nije čuo? A te čuo. Veće su. Veće su. Veće su. Veće su. Evo, Luka! Če! Luka! Hvala, bre! Ajde! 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 Jebe! Nešto obećavamo, sad obećavamo. Da, teo dobro. Dobro, teo da zavrnemo ovom lopku, ovaj kliza. Ovo je Nemoj iza gola. Zvega Milo zajedno.
dobro, pokušaj. Dođi se da ćeš tamo. Evo Нас Войт. Симов Зоран. Знам видео съм и табел. Не знам къде ги показвам. Какво онда нашло? Onda naši na treći Bravo, sine. Beži, beži nazad. Moj da nas vidiš da je jedan isto. Bravo si! Ajde, ajde!
Ajde be! Oho! Ovo je da je, da, to bi bilo kraj, ali ovo se zabavi. Ja ne znam što si, da li voli to od Mikuća. Bravi što. Evo ga! Naši plavi propustili. To su vaši sneskova veće i u tebe, ljubljeni zajedni. Ja sam manje. Ja sam manje. Evo ti nesmo. Ajde, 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 aj
Nije faulu svirao. Indirektan udarac, ja mislim. Ne, indirektan udarac svirao, zašto je igra? Nama da je. Ja stavim po kremu za noge i ne sviram kad u kupac. Pravo su! Ma treba da ide prema Gobre, pa sad kad vidi da ne može da šutira, neka ju zavrne. Lepo Ljube! Uđi, skoči, završi posao. Sivriću, uđi tamo završi. Bro, uf. Ovo je bilo dobro, zamišljam, ali mi uš. Nemo, to će se ostaviti. To ću se čekiti. Ruka bre, alo! Dobše, dobro. Evo, ovdje. Ruka bre, bilo! Bravo. Pa onda Vuku, kada bi ne bio. Inače bio bi Vuku. Pa. To je igrač. Možemo lopiti. Rešavaju. Nema šta izgube. Nema šta izgube, ni zadnji pa zadnji. Naprimili dva je... Uvati u detevo od čutka. Ne znam niko je ovaj mali. Na dobro, on je iskusan. On je iskusan, da nije isto lijek branio. Ima iskustvo, nema rutinu, kratko da veš malo. Pa je, da šta ćemo radimo sad? E, ovo je za vladu situacija, ovo je za vladu. Ja sam malo incidenti gore napravio. Debe nekakav, ja nemam pojma gdje su vas. Ja uđem gore na glavnu kapiju i nekakav da mi izbaci. Rekao, mrkne, nemoj da je zgovno. Sad te bije. On meni gleda, ću bije me. Evo, rekao, miliciju udarim. Je, babu, da.
Odakle znam da gore nisam ušao da je 20 godina. Evo go. Evo go. Evo go. Evo. Znaš na kog me on pozorio? Mali Zdravko je ovaj. Original igra. Tu mu je mjesto. Ma šta je? Ima stadion, ima pregled igre, ima sve, brate. Taj dečko da ode svud, da ode, prolazi kao jedan jedan. Idi u kontakt, bre, ej! A to ti je slab kontakt. Ovo je uvrti s ruku u... Ali pazi, sad je sudija pogrešio. Ovo je uvrtio loptu, brate, s ruku u teren. Jel nije tako bilo, brado? Ovo je uvrtio loptu u teren s ruku. O čemu imamo da pričamo onda? A? Kad već video sam da je 2-0, pa sad ću vidjeti da će će se Ej, vidimo se!
si saberu i ono Ima ga i piro da uli. Ujeba. Potrči tamo. Onda je tam tako. Nije tanko, trebali budu dugo čuša i piro tu. Biće položen kamen temeljac za novu poslovnu i sportsku zgradu fudbalskog kluba Tivočeje. Molimo vas da nakon završetka utakmice prisustvujete ovom svečanom činu. Zervu za armaturu. Hajde ulazi smo da li... Sad ne, nemamo tu drugar brazilac. I nimo drugar da sam brazilac. A prošle godine nije izlazio. A sad kad dođe kaj, ti si boješ jutro ti nije kuće draže. Ajde, vato, kod ti ima vrega, be. Čuviš kod dođe kuće koliko dana, onda koliko dana dom na leće. Samo kako Dobro, ali naš Nisam znao da se kažete da ga puni pivo. Pa nuve mu legne. Ova muvana do nas gor ne mogu. Muvana do dok ne pogodi gore. Ti se otvoren i centar dolazi na vas. Ovo je ovaj najbolje. Čus. Nije ovo problem. Ne su sad znao. To se ne je problem. Nigde. Sad ću ga prijavljati. Gdje ih mogu? Bravo, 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 brav